Ovih dana je počela školska godina, jel' tako? Mnoga deca su krenula u prvi razred, krenula su u školu, jel' tako? To je jedno vrlo lepo iskustvo za mnoge, jel' tako? Tako se priča. Međutim, kako je u praksi? Evo, u praksi, da vidite kako izgleda, kako je bilo i nekada, kako i danas, opisao je u pesmi poznati pesnik Branko Ćopić. Pesma se zove Pesma đaka prvaka. Evo da čujete kako izgleda polazak u školu jednog đaka prvaka koji je pametan, koji je odrastao u prirodi, na selu, družio se sa decom na selu. Imao je pored dece drugare i u konju, kravi, kozi, tako, psu, mački. I evo sad mora da ide u školu, je tako, roditelji ga šalju u školu, moraš da ideš u školu, ba. Malo se asocijalizuješ, nemaš da budeš seljak ceo život, malo se upoznaš sa gradivom, ili tako, sa kulturom, da ideš na ekskurzije, tako, malo se zabavljaš, posle na bal vampira, matursko veče, posle ideš na exit festival, tako, pa na fakultet, diskoteke, KST, Bonafides, ili tako. Slušajte kako, slušajte ovu pesmu, pesma đaka prvaka. Pazi, pazi pažljivo, slušaj. Kaže ovaj mali dečak koji kreće u školu. Kaže, ima tri strofe, prva strofa. Kaže, zbogom bako, mili rode, u školu me jutro svode. Tamo će me vazdan tući, živ ti neću doći kući. Zbogom jagnje sviloruno, čoban ti je poginuo. Pazi šta kaže ovaj mali klinja, kreće u debiladu. Kaže, zbogom bako, mili rode, u školu me jutro svode. Znači, on ne bi da ide. Znao šta je u debiladi, razumeš? Moraš ideš u školu, moraš. Ne možeš da budeš tupovac ceo život, moraš se edukuješ. Razumeš? Budeš građanin Evrope. Razumeš? Budeš akademski građanin. Kaže, u školu jutro svode, dolazi SS divizija. Pa njega, šta je, ajde, nećeš u školu? Ajde. Konju jedan nevaspitan. Tamo će me vazdan tući, živ ti neću doći kući. Zna klinja pametan, razumeš šta mu se sprema tamo, ovi tupavci, ova nedisciplina. Šta je, a? Nećeš jesti čokoladu, neće piješ Coca-Colu, a majmune? A? Neće gledaš pornografiju? Dođemo, skupi se ekipa. Mora malo se čeliči, brate. Malo se čeličiš, malo te ona lupaju, razumeš. Zbogom jagnje sviloruno, čoban ti je poginuo. Brate, poginuo sam, idem u debiladu. Ja, brate, šta me znači? Ja. Moraš, roditelji, moraš u školu. Budeš akademski građani. Pazi, druga strofa. Zbogom kravo, mlečna spravo. Odnio je šalu đavo. Pozdravi mi, drago tele, poginuću danas vele. Posljednje ti šaljem s Bogom, osveti me tvrdim rogom. Osveti me tvrdim rogom. Znači, s Bogom krava, mlečna sprava. Krava je sprava za mleko, tako. Odnio je šalu đavo. Nema zezanja, vrate. Dolazi đavo po mene. Pozdravi mi, drago tele. Evo druga tele. Pozdravi mi, drago tele. Poginuću danas vele. Brate, pukla mi je pogibio u debiladi. Jao. Posljednje ti šaljem s Bogom, osveti me tvrdim rogom. Znači, osveti me, brate, kad dođu ovi tupaci iz debilane na bodi nekog rogom, razumeš? Osveti me, brate, poginuo sam. I sad treća strofa, ključna, pazi ovo, ima rešenje. Kako da se spasite debilane? Kaže, s Bogom konju ritajući, nastradaću čitajući. Ma čitat gluposti tamo. Evoluciju, razumeš, lovačke priče, Srbi došli na Balkan u 7. veku, bili neki domoroci, neki tupavci, razumeš, i došli ovdje, opismenili se, razumeš, ovdje na Balkan, u Evropu, razumeš. Možda znaš, brate, geografiju Afrike, brate, i Azije. Si glopiraš, brate, opšta kultura. Zbogom konju ritajući, nastradaću čitajući. Unapred mi duša zebe, više jahat neću tebe. Unapred mi duša zebe. Hladno mu oko srca. Više jahat neću tebe. Neću više da te jašim, brate. Poginuo sam, gotovo, pukla mi je pogibija. I sad zadnja dva stiha, treće strofe. Ima rešenje. Slušaj ovo. Daj pomozi stradalniku,
bežat ćemo čak u liku. Kaže, daj pomozi stradalniku, brate. A on poginu, bežat ćemo čak u liku. Idemo, brate, tamo među Ustaše, brate, da pogine. Tamo da bi, mislim, ono, spasit ćemo živu glavu, bolje među Ustaše nego u debilanu, brate. Bežat ćemo čak u liku, brate. Ono, idemo tamo, brate, ako nema nigde, tamo ćemo se krijemo po planinama, brate. Znači, s Bogom konju ritajući, nastradaću čitajući. Čitajući gluposti, brate, bolje da bije nego da priča. Unapred mi duša zebe, više jaha neću tebe. Daj pomozi stradalniku, bežat ćemo čak u liku. Bežimo, brate, na Mars, ono se spasimo, debilane. Evo, dragi prijatelji, da čujete kako je Branko Ćopić još davnih godina opisao debilanu, pesma Đaka Prvaka, tekst ove pesme imate dole u opisu videa. Tako da, neka je Bogu pomoć svim velikom učenicima koje maltretiraju da idu u debilanu. Ljudi, šta da vam kažem, bežite u liku ili na Mars, spašavajte živu glavu kako znate i umete. Šta da vam radi, ja sam izvukao živu glavu, evo vidite, nisam baš skroz normalan. Vide se posljedice što sam išao u debilanu, ali imam glavu na ramenima za sada, tako da vidimo se u nekom drugom videoklipu.